sedamdesetak nagrada koje je za karikaturu dobio Aleksandar Blatnik smestila se još jedna, Klasovo majstorsko pero koje je dobio na Kruševačkom festivalu humora i satire. Čovjek, pretpostavljamo, vremenom ogugla na nagrade. Ne da ih ne ceni i ne raduje im se, već se naprosto čudi odakle i zašto stižu kada on samo radi svoj posao. Posao koji voli i čini ga srećnim. Ljudi koji u poslu vremenom postanu institucije, stignu do životne faze u kojoj je sve lako i jednostavno, pa im se na trenutak učini je li uopšte dobro ovo što ja radim, a onda stignu nagrade kao potvrda da to jeste dobro i najbolje, stignu priznanja ljudi čoveku pomalo umornom od uspeha. Svuda u svetu su ponosni na takve ljude. Ne znam da li smo mi ponosni ili nismo, ako i jesmo, to ne pokazujemo. Aca Blatnik u postojećim prilikama moraće da se zadovolji time da u njegovom gradu svi na ulici prepoznaju čoveka sa podužom kosom, šeširom i crvenim šalom. Aco, jesi li ti arhitekta, karikaturista, slikar, grafičar, dizajner, pisac ili naprosto Aca Blatnik? Ja sam kao ovo 3 u 1 ili šta je dan 2 u 1, to je otprilike to. Sve to što si rekla, ja sam to. Iz prostog razloga što sam morao, osim svog posla koji sam radio kao arhitekt u Zavodu za zaštitu spomenika kulture, imao tu drugu ljubav, a to je slikarstvo, odnosno karikatura. Tako da sam, kasnije sam počeo da pišem, tako da je to sve u jednom paketu i mislim da drugačije ne bi mogao da živim, jer sve to vezano jedno za drugo, apsolutno je vezano. Ja slikam takve slike koje imaju nekakvu priču unutar sebe, a onda kad sam shvatio da svaka ima nekakvu priču, onda sam se pa sam napisao te priče. I to je to. Znači, naterao me život da radim sve to đuture, što bi se reklo, našinski. Lepo si ti to meni objasnio, a ja te man htela da te pitam da li neka od ovih ljubavi iskače iz čitave priče. Pa, da ti nešto kažem, uvek sam bio maksimalno u svakom poslu koji sam radio. Znači, majka me je naučila, ona je bila šnajderka i govorila je doslovce ovako: sine, budi čista čulica, ali budi najbolji. Znači, u svakom poslu koji radim mora da budem dobar. Ne mora da budem najbolji, jer možda nemam taj feeling za to. Međutim, baš se desilo da i slikam kako valja i karikaturu radim kako valja. I ono što sam radio u Zavodu za zaštitu spomenika kulture kao konzervator, i to sam radio maksimalno. Znači, sve što sam u životu radio, davao sam celog sebe i to je to. I mislim da tako treba u životu da se radi. Da li radiš jedan posao ili 4 posla, maksimalno treba ući u priču i dati sve od sebe kako bi postojao neki rezultat kasnije i kako ne bi otišao u zaborav. Jer to je suština da čovek, pazi, ima toliko mnogo ljudi koji su na marginama, jedan pravi kuću i to mu je životna želja da napravi kuću, 4 sprata, držite ga sedi. O čemu se tu radi? Da li će, kad ga ne bude bilo, da neko zna da je to njegova kuća ili šta ja znam? Znači, ljudi su tako, ne znaju. Na kraju ne može svako da bude ekstreman u poslu koji radi, ali ja znam, recimo, vodoinstalatera koji fenomenalno to radi. Doktor nauka za vodoinstalaciju. A voda je opasna stvar. Znači, tu nema, kad voda ne iđe, to je da begaš, što bi rekli naši. Da ti pitam, kada si odlučio da budeš arhitekta, šta si u stvari želeo? Jer koliko mogu da dokučim iz ove tvoje priče, nikada nisi stvarno bio arhitekta, bavio se čisto arhitekturom. Pa, mislim, ja sam... Šta si zamišljao, šta si hteo? Ima jedna kratka priča. Kad sam krenuo, ja sam počeo da studiram u Beogradu. Teška su vremena bila, majka nije mogla da nas izdržava jer je sestra bila absolvent, ja sam bio brucoš, mnogo para je trebalo za to, ona je bila šnajderka koja čak nije imala ni radnju, nego je radila na divlje, na crno, pa kad dođu poreznici, oni odnesu mašinu, pa je vrate posle i tako dalje, i tako dalje. Znači, ja sam upisao arhitekturu i počeo sam da studiram u Beogradu, onda sam shvatio da je taj materijalni moment presudan za moje bitisanje u Beogradu, jer ne može da se izdrži, apsolutno. I radio sam i cepao karte po pozorištima i u bioskopima i tako dalje. Međutim,
Onda sam shvatio da ne treba to da radim, da treba da odem u vojnu školu gde se ne plaća ništa. E sad, nisam nikada volao uniformu koja se zove SMB i kad sam bio u vojsci nisam volao, ali sam volao plavu uniformu. Znači, da li da budem pilot ili da budem mornar, jedno od ta dva, i rešim onda da odem na nekakve preglede za mornaricu. Moja ideja je bila, znači, da rastereti majku, da ništa od toga s njene strane ne ide prema meni, da ona to sama za sebe, a ja da odem u vojnu školu i da to bude ratna mornarica, s tim što sam se raspitao da 4 godine posle završetka akademije, to je bila akademija sa prvim stepenom, nikada nije bila ta vojna akademija sa 2 stepena, znači da budeš inženjer, nego uvek pogonski inženjer i tako to. No dobro, to nije uopšte bitno, kasnije je ta akademija prerasla u istinsku pravu, ali je moja ideja bila da ja odem tamo, završim to i tih 4 godine odgiljam u ratnoj mornarici, a iza toga da se skinem i da odem u trgovačku mornaricu, što je podrazumevalo nekakav veliki brod, da li je to američka kompanija, engleska i tako dalje, nije bitno, i da prođem svet, ceo svet da prođem kao mornar koji radi u trgovačkoj mornarici. Pa što nisi? Pa ja sam sve to uradio i gotovo je bilo da krenem, mada sam već bio upisan i tako dalje. Sestra je bila na završnoj godini, trebala da diplomira i ona je rekla, dok sam ja živa, ti nećeš da nosiš opasač, i to je presudilo. Onda sam ja morao da iz Beograda pređem u Niš, jer je tad bio otvoren, te godine 63. bio otvoren fakultet, građevinu smo imali, arhitektura se otvorila sa profesorima iz Beograda. Moja majka je imala prijatelje koji su me ovde prihvatili, znači ništa nisam plaćao, ni stan, ni hranu, tako da sam se nekako iščupao i posle sve je bilo lakše, studentski kredit, pa radi ovo, pa radi ono, pa malo crta i tako dalje, tako da sam, celog života sam radio u stvari. Kada je rođena prva karikatura? Ipak je Aca Blatnik karikaturista najvažniji lik u čitavoj ovoj našoj priči. Pa to je jedna smešna anegdota. Ja sam u vojsci bio u Pančevu, jedinica tenkovska, 71. godine, i posmatrao sam vojnike sa strane, svako se na neki način snašao kako bi izašao iz te kasarne preko žice ili bežanjem ili nešto su izmišljali. Pa su neki vojnici odlazili kući da donesu harmonike jer su svirali harmonike, znači ima nekakav prolaz, radi nešto, i verovatno kasnije su oni imali i nekakve trenutke kad nisu bili više vojnici, bili su svirači. Ja nisam znao šta da, kako da... Ništa opipljivo, a? Ništa opipljivo. Nekad sam učio klavir da sviram, ali to je bilo čižik, pižik, kusi, bilo na česmu, vodu pil, to je bio prvi bajer, nema veze, posle sam i to napustio, osnovnu školu muzičku, bio sam klinac. Znači, od instrumenta ništa, ali sam znao da crtam, i crtao sam u Zaječaru, sam prve karikature nacrtao u Timoku sadašnjem, on se više ne zove Timok, sad se zove, ne, zove se Timok, ali to je vaša novina, naše, kako se zove? Pa Timok se zove. Da, Timok, ali to je u stvari preslikana slika niških novina, razumeš me, samo umrlice su druga, ali dobro, to nema veze, nije to bitno. I ja onda rešim da nekako izađem iz kasarne tako što ću da odem do, tada smo dobijali Front, to je bio časopis koji je ličio na jednu ilustrovanu politiku, znaš, ono masna slova, kolor, pun kolor i tako dalje. Znao sam tehničkog urednika, kao danas ga se sećam jer sam ga upoznao na Gamzigradu, radio je na nekim mozaicima i tako dalje. Otišao sam tamo i pitao sam da bi ja mogao da nešto crtam, kaže možeš. Ja dobijem, celu stranu dobijem, i to je, tad je krenulo u stvari, jer kad kao mlad karikaturista dobiješ, mada nisam ni bio mlad, imao sam 26 godina, ali celu stranu da dobiješ u ono vreme kad su bile mečke u tom fahu koja se zvala karikatura, to je bio Koraksić, Dobrić, gomila matori karikaturista koji su fenomenalni. Znači, dobijem celu stranu i onda sam svake subote izlazio i tako sam krenuo sa karikaturom, jer sam morao
u subotu da odnesem kako bi u ponedeljak ili utorak, ne sećam se više kada je front izlazio, da to bude odštampano. Posle toga sam krenuo do Ježa malo i dosta sam dugo proveo u hodniku Ježa, jer su takva vremena bila. Nije to kao danas pa uđeš direktno bez obzira na kvalitet i tako dalje, nego to je bila jedna elita koja nije dozvoljavala da priviriš, što bi se reklo. Si tu prelomilo u glavi, bit ću karikaturista? Pa, nije, to je, znači, ja sam imao želju da izađem iz kasarne, ne da crtam karikature, ali posle toga... Kako si onda crtao te karikature, odakle inspiracija, ako čovjek nešto... Inspiracija je bila, ja sam bio četa veze, pa su tu, znaš ono, imaš onaj rup 2, rup 3, pa onda razvlačimo neke kablove, pa ima neki kotur na leđima, nosiš, ono, vučeš po 4 km, 5, i to je meni bilo smešno, ja sam toga pravio smešne karikature i to je bilo sjajno. Iza toga, kažem, Jež, i onda kad sam se konačno vratio iz vojske, onda sam krenuo i profesionalno da radim, zahvaljujući Miodragu Stojanoviću Dunđeru, on je pokojni, radio u Ekspres policije, radio, bio je divan čovjek, bio je jedan od većih karikaturista, većih formata, jedne godine čak bio možda najnagrađivaniji u svetu. Međutim, evo, to je, on je iz Leskovca, ali je dobar deo vremena proveo u Nišu i nekako ga je Niš zaboravio za sva vremena. Ja kad god imam nekakvu priliku da pričam o tome, o prapočecima moje karikature, ja uvek uzmem u usta Miodraga Stojanovića Dunđera, jer je bio fantastičan, fenomenalan karikaturista, bio je dobar satiričar i bio dobar novinar. I tako Aca Blatnik postade ni kriv ni dužan karikaturista. Spomenu smo Jež i front beše, je li tako? Da. Šta je sve za života optrčao? Koje sve listove? Pa ja sam radio u svim jugoslovenskim listovima. Nije bilo lista za koji nisam radio. Čak sam i u Sloveniji radio, u Ljubljani. I tamo sam ušao u jednu priču koja se zove jedna međunarodna grupa koja je imala sedište u Austriji, slovenačko, jer verovatno iz razloga, primili sam iz razloga što nosim takvo prezime, tu su se zeznuli, što bi rekli. Ova je naša. Da, ova je naša. Ovo, šta sam treba da kažem. Gotovo i dan danas evo, u politici povremeno radim. Jež je već nestao sa tržišta, radio sam za Skopski Osten, radio sam za Ilustrovanu politiku, za, ne znam za koga nisam radio. To je bilo toliko mnogo, neki listovi su nestali, pa sam onda prešao malo preko grane, što bi se reklo, pa u Bugarskoj, u Stršelu sam radio, pa onda u Grčkoj, Eleftorotipija, Tanea, gotovo okruženje i u Mađarskoj, više se ne sećam tih lista, u Francuskoj sam radio za Kladarir, Sengblag, za Kanaranšijen, bilo je mnogo toga, čak je to bilo jedno lepo vreme, jer svi ti listovi su i plaćali, što je najvažnije u cele priče, nisu to bile neke pare, ali su plaćali. Za razliku od naših listova, ja se dobro sećam jedne sentence iz života, kad uđem u Jež, a Radivoje Bojičić, glavni odgovorni urednik, kad me vidi na vratima, kaže, evo ga, jedini karikaturista na svetu koji nikada nije uzao nijedan jedini dinar od Ježa, jer mi oni nisu nikad ni dali. Znaš, kako da uzmeš. Da, kako da uzmem, da. Pa tako je vreme bilo, nisu imali, oni su samo za svoje plate mogli, znaš, ono, a mi smo bili leteći, što bi se reklo, sa strane, ono, i dobro. Jež je bio vrlo važan list za svaku karikaturistu koji ili počinje ili je već u nekoj ekspanziji. Za njim sam radio, recimo, za neke listove koji su nestali sa tržišta. Znači, apsolutno za sve novine, ovde za Narodne novine sam radio 20 godina. Kad je to krenulo u privatizaciju, ja sam izašao iz te priče jer više nisam imao ni snage. I tu su se dešavale neke stvari, imao sam rubliku, recimo, onaj Kalča bio na drugoj strani, ako se sećaš, pa je onda neki urednici su smatrali da posle 20 godina to više ne treba da izlazi. Mi kad god je u pitanju nekakva tradicija, mi smo tu fenomenalni Srbi da to obrišemo kao da nikada nije bilo.
Menjajući one za koje radiš karikature, da li si menjao onu svoju osnovnu nit, jer svaki umetnik ima svoj stil, imaš ga i ti, da li si menjao u skladu sa njihovim zahtevima ili si bez obzira na sve zadržao ono tvoje acino? Ja sam uvek ostao svoj kad je u pitanju crteži i karikatura, zato što sam smatrao, jer u svoje vreme to su sve bile novinske karikature, znači smatrao sam da ne treba čovek mnogo da radi na crtežu, da pogine da bi nacrtao jedan crtež, nego jednostavno iz ruke, a bio sam vešt i vrlo sam brzo radio. I smatram i dan danas moje karikature, čak ljudi se neki pitaju da li je moguće da sa takvim crtežom dobiješ recimo Grand Prix. Suština karikature je da bude dobra ideja i da taj crtež koji čovek napravi na tu dobru ideju da bude eksplicitan, da zna, da se zna šta je pisac hteo da kaže. Ako to uspeš, ne treba ti ni da farbaš, ni da bojiš, ništa ti ne treba da zasenjuš prostotu. Kad kažem prostotu, ne mislim baš na žiri, mada i oni ponekad omanu, jer kad vide pun kolor, oni se vataju za to. Bio sam više puta u žirijima i znam šta rade ti neki drugi koji nisu. Jer obično kad je karikatura u pitanju i festivali karikature, tu su članovi žirija, samo jedan karikaturista bude, a onda bude ili glavni odgovorni urednik, pa onda neki pisac, pa onda neki glumac, pa onda i to nema veze sa životom. To kao kad bi mene zvali da u pozorištu budem za neku predstavu ili na nekom festivalu pozorištom da ja budem u žiriju. Pa možda bi i mogao da budem u žiriju kad je u pitanju scenografije, kostimografije i tako dalje, jer je to nekakva vrsta primenjene umetnosti i tako to. Ali, glumac na festivalu karikature, to je jedino ako je intelektualac par excellence, a obično postoje ljudi koji su sjajni intelektualci, ali ne zna šta je karikatura, ne zna šta je portret. Jednostavno, možeš da nacrtaš portret da vrišti koliko je dobro, on kaže nešto mi ne liči. Znači, ne ume ni da gleda, ne ume ništa, neverovatne stvari. I to je to. Znači, ostao sam uvijek svoj, a onda kad sam počeo, kako sam ušao u slikarstvo, ušao sam tako što sam, znači, karikaturu radim brzo, ako nešto radim duže, onda idem u slikarstvo. I to slikarstvo izgleda ovako kako izgleda, kamera će to sve da zabeleži, na kraju svi znaju u Nišu, bila je više izložbi, zadnje je bila ova u Galeriji Srbija. Ja sam uneo nešto novo u slikarstvo, a to je karikatura. I to sam htela da ti kažem. Ti kažeš slikarstvo, ali ja bih i da mi niko ne kaže, gledajući ove slike, rekla ovo kao da je crtao Aca Blatnik. Jeste, pa da, da. Suština je u ovome. Gro njih kaže, pa ovo su karikature. Nisu, to je slikarstvo, čisto slikarstvo. Kako sam ja ušao u tu priču? Ušao sam tako što sam spojio dve stvari, karikaturalno i slikarstvo. Ali nisam ušao tek tako, samo da banem i da idem kao kroz šumu, nego sam jednostavno i vrlo prosto prvo malo istoriju umetnosti prelistao i došao do zaključka da su gotovo svi slikari, svetski slikari, počev od Picassa do Lautreca, do Salvadora Dalija, svi su oni imali povremeno u svom slikarstvu karikaturu, Modigliani recimo i tako dalje. I onda sam ja malo više od njih ušao u slikarstvo koje ima karikaturalno. A to karikaturalno u mom slikarstvu mi daje mogućnost da ja budem u slici, da ispričam i priču, što je za mene vrlo bitno, jer nijednu sliku napravio nisam, a da iza njene stoji priča. Naravno, ne mora da znači da ti, ako vidiš ovu sliku, pa gledaš pa kažeš, a gde je tu priča, ja ću da ti ispričam. Samo me ti pitaj o čemu se radi, ja ću da ti ispričam, a kad ja ispričam, onda ćeš da shvatiš da stvarno to ima nešto dublje od toga i kad sutra neko kupi tu sliku, a ti mu objasniš o čemu se radi, onda on ima gledaoce kojima se to sviđa, ali postoji i priča. Sve ovo ja tebe pitam, Aco, da bi naši gledaoci znali ko je taj Aleksandar Blatnik koji je dobio grdne nagrade za karikaturu. Ti ćeš meni oprostiti, ne znam broj. Ali zato ću tebe pitati ovoga puta, jer ja svake godine kada otvorim barem jedan put vidim Aleksandar Blatnik dobio nagradu ovde, onde, pa ne može čovek da popamti. Znaš šta, među karikaturistima postoje i oni koji svakakve nagrade pišu u svojoj biografiji, svakakve nagrade. Ja znam neke karikaturiste koji su crtali u nekakvim industrijskim pogonima, pa su dobili 3 kila vunice, pa stavi i to da je nagrada i tako dalje.
Ja sam, u mojoj biografiji stoji one važne nagrade, ja to imam taksativno sve od godine do godine, a dole imam jedno, recimo, 30 nagrada na đuture, što bi se reklo, to kažem, i još 30 priznanja, to je druga, treća ili možda pohvala ili zahvalnice ili nešto. Znači, sve ukupno oko negde 70-80 zvaničnih nagrada i oko 20-30 te koje ja ne da ne poštujem, nego jednostavno nema smisla da napišem tamo dobio sam neko priznanje i sad kaj mi to je nagrada. Nije to nagrada, to je priznanje, eto tako. Međutim, one nagrade koje su važne, dovoljno je da ih imaš jednu ili dve važne nagrade, pa je to biografija. Znači, svaki karikaturista sanje da dobije Pjera. Pjer je prestižna nagrada, kako u onoj bivšoj Jugoslaviji, tako sada u ovoj Srbiji. I ništa se nije promenilo, mada kažu da je nekada bilo to mnogo važnije da dobiješ u vreme one Jugoslavije. Međutim, ako ti kažem da sve te republike koje su bile u toj Jugoslaviji, Hrvati su imali, recimo, 20 karikaturista, Slovenci su imali dvojicu, trojicu, Makedonci su imali 10, Bosanci su imali dvojicu, trojicu, Srbi su bili 120, 130, kod nas je karikatura nešto što se gaji već godinama i dan danas, kad smo izašli iz te priče Jugoslavije, opet Srbija ima oko 120 do 150 karikaturista. Nagrade su nagrade, Aco, ali nagrada od strane društva u smislu priznanja umetnika tvog kalibra, da li je bila? Pa ja ne mogu da se požalim na neke stvari, mada bi moglo da bude bolje, ne samo kad sam ja u pitanju, nego kad su u pitanju svi oni koji stvaraju. To je neverovatno, ali istinito. Mi smo grad koji je drugi u Srbiji, tako bih rekao, ako mogu tako da kažem, jer Novi Sad se stalno gura tu, da mi smo drugi grad u Srbiji po stanovništu, što bi se reklo. Inače, po meni je Novi Sad stvarno i kulturološki otišao mnogo dalje od Niša i to mi se ne sviđa iz prostog razloga što Niš ima strašne ekipe u bilo kom segmentu kulture. Znači, da li je poezija u pitanju, da li je proza u pitanju, da li je slikarstvo u pitanju, da li je karikatura u pitanju. Mi smo jedna sjajna sredina, imamo ljude, ali ne upotrebljavamo ih dovoljno. Nisu oni nikakva prva liga za ovaj grad, jer ja smatram da bi trebalo kad dođu nekakve delegacije sa strane, da li je to iz inostranstva ili je to iz zemlje, pa kad se na tom nivou gradova razgovara, onda treba da se pozovu i neki ljudi koji nešto znače gradu. Kod nas je to drugačije, na neki način se to završi tako što bratimljanje gradova, pa oni idu tamo, ovi dođu ovde i to je kraj. I to je neka vrsta protokolarnog uvažavanja. Uvažavanje, kada kažem uvažavanje, mislim i na materijalno uvažavanje. Karikaturisti u svetu ili bilo koja druga vrsta umetnika je vrlo uvažena sa tog stanovišta. Fenomenalno, pa ja da ne otvaram cifre, ali neki naši ljudi, recimo taj Duško Petričić koji je došao iz Kanade, on je tamo plaćan kao car. Vratio se naravno zato što ga vuče, jer je penzionisan i tako dalje i tako dalje. Ja sam imao prilike da budem sa karikaturistima prvog ranga u Grčkoj, recimo. Jedan Bas Mitropoulos, jedan Kiros Kerokotopoulos, Statis Stavropoulos koji je mlađi. Pa oni se plaćaju, recimo, ova dvojica rade u Taneji, ovaj jedan radi u Eleftheratipi, njihov za tvoje saznanje, jer ti radiš u novinama ili na televiziji, ali i u novinama pišeš ponekad kolumnu. Znači, oni su plaćeni, karikaturisti, između 5 i 7 hiljada evra na mesečnom nivou, s tim što imaju još neka iskakanja, imaju pravo da recimo šalju iz inostranstva nekim listovima i tu 2-3 hiljade evra uzmu. To je znači jedan karikaturista prvog ranga u Grčkoj inkasira oko 10 hiljada evra kao platu. I uvažen je. Uvažen je kao ličnost. Tu nema razgovora. To je, ja sam išao sa tim karikaturistima po Atini i po Solunu. To je, ne, samo se klanjaju. Isto se dešava.
treba ući na YouTube neki i naći neke festivale, recimo u Turskoj ili u Grčkoj, i videti ko je to nivo. To je strašno, to je neverovatno. To su prvo prostori u kojima se to dešava. Drugo, to su katalozi. Evo, imam jedan katalog, došao iz Turske, on ima 4 kila, ja mislim da nema manje od toga. Kod nas neke agitke pravimo kad pravimo izložbu, to je neverovatno. Ja sam imao toliko veliku izložbu, 120 slika, ne kažem ja da je tu galerija omanula. Galerija radi onoliko koliko para dobije, toliko muzike. Međutim, treba to da ima nekakav nivo, jer jedan umetnik, jedan slikar ne pravi izložbu svake srede. Pravi na 4 godine, na 6 godina i tako dalje, to treba uvažiti. Ti ponekad krivo što si se rodio baš u zemlji Srbije, a ne na nekom drugom mestu gde bi bio uvaženi, te bi mogao i da unovčiš ono što umeš i znaš. Pa ja sam imao prilike, pričam o Grcima, Bas Mitropoulos me je zvao da radim za Eleftherotipiju i ja sam imao otvorena vrata jer sam dobio veliku nagradu i to mi je bila referenca da uđem u neku veliku novinu, i jedne godine, druge godine sam dobio, to je bio nonsens, svake godine Grčka daje 10 nagrada novinarima. Međutim, prvi put se desilo da jedan karikaturist iz inostranstva dobije tu od tih 10 jednu nagradu, jer u Grčkoj se karikaturisti ne zovu karikaturisti, nego se zovu novinari. Da, znači, karikaturista je novinar, i to je sasvim ispravno što kažu. Jer... To će reći crtežom govori. Apsolutno, ti novinar napiše 4 stupca, ja jednu karikaturu o 4 stupca odradim. Znači to, pa sam onda imao jedan od pokojnog Reneo Viva, koji je radio za Okovanog patka, ja sam radio, crtao sam za njih, ali da dođem da radim, stalno da radim, čak je on meni je obećavao da, on je živeo u selu Klamar kod Pariza, 60 km od Pariza, pa da mi nađe seosku kuću gde bi se ja sa porodicom uselio i da radim. I to su bile, a međutim, to su sve ponude koje su došle u mojim nekim kasnim godinama. Sad ako ti kažem da je zadnja ponuda ta za Francusku bila u mojih 60 godina, to je glupost. Da ja u 60 godina odlazim trbuhom za kruhom, drugo mora da povučem i suprugu, mora da povučem i sina, o čemu se tu radi. Vraćamo se nagradama, stigli smo do Klasa, je li to najviše priznanje, najveća nagrada? Pa to nije najveća nagrada, ali meni je draga ta nagrada, iz prostog razloga što sam ja Acu Klasa poznavao lično, družili smo se na nekim festivalima, smo bili zajedno u inostranstvu, on je bio vrlo jedan interesantan lik, jedan od najnagrađivanijih karikaturista na onim prostorima stare Jugoslavije. Ušao je u Guinnessovu knjigu rekorda, što mnogo znači, mada postoje oprečna mišljenja kad je Klas u pitanju među karikaturistima. U svakom slučaju, takvog čoveka treba poštovati, jer on je mnogo toga uradio u karikaturi, bio je glavni odgovorni urednik Ilustrovane politike za karikaturu, a bio naš predstavnik na svim festivalima u svetu, jer to su bila neka lepa vremena kad je novinar, odnosno karikaturista, mogao da putuje i avionom, i vozom, i brodom, i bilo kojim prevoznim sredstvom džabe, jer su imali neke specijalne kartice i Jugoslavija je imala neke ugovore sa drugim zemljama, da to tako ide kad su novinari u pitanju. Sada toga više nema. Tako da je Klas i dobio nagradu ili ne dobio, on je odlazio na festivale. I ceo svet ga je znao. Od Knokkesa u Belgiji, pa do, recimo, Atine. Je li ti nešto izmaklo iz ruku u životu? Pa, mnogo toga. Samo nikada mi iz ruku izmakne neki račun, pa da ga ne platim. Moram. Ne znam šta da ti kažem, šta je moglo da mi izmakne iz ruku, što mi je bilo na dohvat. To što smo pričali malo pre, da sam mogao da odem na stranu, da sam mogao da budem tamo ili ovamo, to može da se kaže da mi izmaklo iz ruku, i ja se ne kajem što je to tako, ali bi mnogo toga više uradio. Mogu da ti kažem da sam, recimo, u Parizu sreo jednog našeg čoveka, karikaturistu iz mog Zaječara, koji se zove Mika Cvetković. Arhitekta po struci, nađemo se u Parizu, on me odvede kući kod njega,
radio je kao arhitekt i kao crtač stripova. Kakva kuća, sestro Mila, kakav atelje, kakvi stolovi, čudo i nevolja. Eto, to je recimo nešto što mi je izmaklo iz ruku, što sam mogao da imam. Ne u smislu da živim u dvorcu, nego da imam sve mogućnosti koje on ima, recimo. I sada, krećemo u jedan razgovor, tu nismo se videli, on je stariji od mene, ali sam se družio sa njim. Ja sam crtao karikature u Timoku, a on je crtao nekog raku iz Brestaka, jedan kajš od četiri slike. Brestak je inače jedan deo Zaječara, vlaški deo. I pitao on mene da li ja i dalje stripove gledam i tako dalje, kažem kako da ne, šta ti se najviše sviđa, kažem sviđa mi se Plava patrola, tada je izlazio neki časopis za strip, Minion se zvao, i Plava patrola je bio strip, američki strip, neki Michael Flowers ga je crtao. Znači, to su piloti raznih nekih aviona, mlaznih i tako dalje, i to je divan scenariju, sve je to, a crtački čudesno, čudesno. I on me dovede do jednog stola i pogledam strip table Plave patrole. Kam šta je ovo, Miko? Pa kaj, to ja crtam, bre, majmune, kakav Amerikanac. Ja crtam. Pa kako ti? Pa, jel piše tu Michael Flowers? Kad to prevedeš sa engleskog, to je Mika Cvetković. Ne, naš čovek, pazi, naš čovek uspe u životu. Onda na drugom stolu mu stoji neki Cowboy Jimmy. Cowboy Jimmy koji liči na taličnog Toma. I ona, braća Daltoni, ne zovu se tako, znači, ovo je talični Tom, a on je kod njega je bio kao ubeđime. Kaže, šta je bre ovo je talični Tom, makar ja sam im prodao mi je sva prava. On sve izmislio. Naš čovek je čudo u inostranstvu, ako je samo sposoban, i možda je to za čim bi možda žalio da me izmaklo iz ruku, jer sam mogao, ali to su bila neka druga vremena. Nisam, tad kad sam bio sam, trebalo je da se ode, jer posle kad uđeš u porodicu, tu više nema nikakvog smisla, treba supruga da ostavi posao, da ode u nepoznato, treba sin da ne završi fakultet ovde, treba da, ili školu, kako je već bilo, da li je bila gimnazija, ne znam, ne, u umetničkoj školi je bilo. Treba, znači, nešto da se pretumba. Korenit. Pa ne vredi to, to je posle bilo, trebalo je da se ode, znači, tad kad sam bio sam, neke stvari su mi izmakle iz ruku. Na kraju svakog razgovora ja obično pitam ljude poput tebe šta planiraju. Tebe ne mogu da pitam to, prosto mi je glupo da te to pitam. Kako bi ti završio ovaj naš razgovor? Pa, završio bi kao što si ga počela. Karikaturista, slikar, pisac, eto. Karikaturisti su ljudi koje treba poštovati iz više razloga. Pre svega jer su umetnici u poslu kojim se bave. Zatim jer su hrabri ljudi koji se vrlo često podsmevaju autoritetima i vlasti. I konačno jer su vispreni da u par poteza nacrtaju misao u kojoj je utkana čitava priča. Zavređuju poštovanje svih koji razumeju ono što karikaturisti rade. Ako nemamo para da ih platimo koliko vrede, možemo barem protokolarno da ih uvažimo kako ne bi mislili da je čitav njihov trud bio uzaludan.